Dezert je nezaobilazni deo svakog obroka. Dok su nekada stolove krasile vanilice, rolati i kolači na kalup, pita od tikve i danas donosi mirisnu nostalgiju. Ova tradicionalna poslastica koja spaja slatki ukus tikve sa hrskavim koricama predstavlja savršen spoj jednostavnosti i raskoši ukusa. Konačno je došlo na red i desert i opet ću nešto što je, da kažem, svojstveno za ovaj deo Srbije, a to je slatka pita sa tikvom ili bundevom. Ovo je bundeva koja ima slatkast ukus. Za pripremu tog deserta su potrebne kore. Ono bi bilo najbolje da su one mešene, razvučene, ali koristit ćemo ove koje se kupuju u marketima. Muskatna tikva, pošto je ona sladunjavog ukusa inače. Cimet, šećer, zejtin i sad bi ja to krenuo da pripremim. Najprije ću da oljuštim, da bi lakše mogu da izrendam i da je pripremim, da pripremim fil zapravo. Opet ću se služiti ovom napravom ili spravicom koja se zove ljuštilica. Ima prednosti naprava, obzirom da se lakše ljušti i racionalnije. Seme može naravno da se iskoristi, ali to ćemo kasnije. Lakši deo posla, mislim kako kome. Ovo je sasvim dovoljno, obzirom da je ova posuda premala, ja ću to da izručim ovde u ovu i da dodam šta? Vanilin šećer i pita od bundeve, odnosno tikve, ne bi bila okej da nema malo cimeta. Ovo je vanilin šećer. Biće potrebna još jedna za ovu količinu. Ok.
kesica i cimet. Tako, da se oseti. I malo šećera još. A kasnije ću i dodati šećer na korama. To je to, sad ćemo malo da ga izmešamo, da se sjedine sastojci i da tikva poprimi i aromu cimeta, a i šećer. Ono će malo da odstoji dok ja sredim radnu površinu. Tako. I sad idemo sa filovanjem kora. Uzet ću, pošto su poprilično tanke, da je bilo u redu da budu tri kore. Malo ću to da pouljim. Malo kisele vode. Malo je ovdje. Još malo šećera. Stavljamo fil. Ja volim da to bude malo bogatije, da bude sočnija. I tako ću i da nanesem fil. Thank you.
Ovo je taj takozvani final touch, da ne kažem, završnica pre nego što se ubaci u pečnicu. Ovim ću da premažem ove gornje slojeve da bi malo ovako dekorativnije izgledali. Inače, to nije neophodno, ali ja, eto, volim tako malo neuobičajenije stvari. To bi bilo to, sada to ide u pečnicu, čekat ćemo jedno 20 do 30 minuta.